Dobro jutro ljudi, gdje ste, braćo moja mila? Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip i danas idemo u BG. Zašto idemo u BG? Zato što je sutra maraton. Znači ljudi, sutra je BG maraton. Ja idem sada po Šuraka i sutra trčimo, znači ja, Šure i moj brada. Znači, prijavili smo se za polumaraton, to je 21 km i stotinjak metara, tako, možda i malo manje, a uglavnom 21 km treba pređemo. To će sutra da bude tačno sedmi put, odnosno moje sedmo učešće i moje i Burazerovo. Šure je tu kao vatreno krštenje, znači moje sutra, tako da bit će very, very nice. Vrijeme će bude sutra malo onako oblačno, možda bude i kiša, to je tu jaša. U suštini, spremili smo se koliko toliko, vidjet ćemo kako će bude sutra, eto, tako da jedva čekamo da stignemo u BG i da sutra krenemo da trčimo. Tako da ljudi, uživajte u ovom klipu, nadam se da će vam se svidjeti snimak, pokušat ću ja snimim što više mogu, što zanimljivije neke stvari, eto, toku trčanja, koliko god bude moglo da bude zanimljivo, tako da nadam se da će vrijeme nas posluži i da će biti super sutra na maratonu, tako da držite na palčeve, bre, ali ovako, vidimo se. Jel, ne znam što, ali imam utisak da me svi pretiču. Da. Evo ljudi, prošli smo prvi kilometar za maraton, baš je ladno. Evo nas ljudi, na trećem kilometru. Idemo uz Branko most. Hladno je. Ali cepa. Mnoga beba ispred nas. No.
jer me ih pikaju za drvete. Još malo painkiller. Uzmi malo painkillera, popi. Znači 9 km prošao, idemo dalje, cepaju noge, brati. Samo piči, samo gas. Imaš kakve hilova? To. E, to, već. To, malo si hilo. Plače joj policija. Painkiller, ima neko. I'm officially dead. Kad je stigao pravi painkiller, e. Bez alkohola si, ne. Pa to mi reci, to mi daj, šta sam čekao do sada. Ajmo nešto, tinjak metra. Ajmo. Ispod 3 sata, ljudi. Dobro je, dobro je, sam povredan, ali dobro. Dobro. Idemo po medalju. Ćao, Ima. Hvala. Gledaj ovo. Gledaj ovo, brale. Najveća do sada. I ljudi, gotovo je još jedan maraton u BG-u. Završili smo polumaraton za ispod 3 sata, što je vrlo bitno, znači nismo se usramotili. Međutim, imali smo povrede i ja i Burazer. Mene je zezalo malo levo koleno, njega su generalno zezale noge, tako da bilo je baš onako gusto, ali uspjeli smo da završimo. Ovo nam je već 7. za redom polumaraton koji smo završili, tako da eto, dobili smo i medalje i majice. U suštini, generalni utisak oko maratona je bio skroz ok, malo slabiji nego prethodnih godina, ali šta se radi, nadamo se će biti bolje. Juče kad se završio maraton, nisam mogao da
da uradim odjavu neku i kao ovo što sad snimam, zato što sam crkao kao neko pašće, kaj rikna ona noge, ne mogu da nosim sa sobom. Tako da, bratići moji, vidimo se i sljedeće godine na Beogradskom maratonu, a možda zapalimo i na neki drugi maraton, ko zna. Tako da, šta vam kažem, i vi trčite, bavite se sportom, izađite malo iz kuće, uživajte u prirodi, ne znam šta drugo vam kažem, ali nemojte se samo za kompom. Znači, budite malo u prirodi, budite aktivni fizički, to vam je vrlo bitno. Tako da, sve u svemu, pozdravljam vas i vidimo se u nekom drugom klipu ili u streamiću. Ćao!